igračke, da se zovemo, i pevamo dve pesme. Prvi početak će ići, na primer, wow, wow, to smo bili Dani, i onda će ovako, kao da umam u sebi da pevam pesmu, tako će ići dve pesme, pa hajde počnemo. Wow, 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 to su bili bez ljubavi laži. Sad dečko, ajde oladi. Dečko, ajde oladi. Lajkujte, komentarujte, stavite lajk. Čas! Stigli smo do 150.000 followersa.